Podeljena sreća dva puta je veća. Slogan je ovogodišnje Dečije nedelje u Srbiji. Drugi dan ove nedelje u Novim Banovcima je obeležio kreativni rad mališana iz predškolske ustanove Radost. Tokom cele nedelje je organizovan program, a sve u skladu sa aktuelnim merama zaštite, što decu ni malo ne sprečava da se podjednako raduju ovome kao i prethodnih godina. Radimo nešto s fleškama, crtamo i da trebali smo napravimo od nečega, od nekog materijala veliko slovo kod kuće, pa da donesemo vrtić. Ne, radimo neke zadatke na sveskama i još nešto crtamo i onda igramo se. Sadimo sveće i crtećemo u dvorištu neke stvari i na nekom placu. Meni se ovdje sviđa što možemo napokon da radimo nešto i da donesemo svesku. I da crtamo i da sadimo. Ovo je za decu najsrećnija nedelja u godini i svaki dan obeležavaju na različiti način. Sve je u znaku darivanja, pa su vaspitači dali sve od sebe da ulepšaju ove dane, ali i da pokažu da deca mogu lako da funkcionišu, a i da se zabave u isto vreme. Organizacija ove godine jeste drugačija u odnosu na prošlu godinu, s tim što ova dečja nedelja se održava pod sloganom Podeljena sreća dva puta je veća. Mi smo za ovu nedelju napravili program koji se odnosi na darivanje. Deca sada obeležavaju dečju nedelju svaku u svojoj grupi. Juče su bile radionice na temu darivanja i primanja. Danas je slikanje u dvorištu, kao što vidite, i sadnja cveća. Sutra je vrtički bioskop, naša darivanja. To su naše predstave koje su nastale sa našom decom i sa našim vaspitačima. U četvrtak je šiz friz i fotografisanje i u petak je piknik. Dečije nedelje se svake godine realizuju u cilju poboljšanja položaja deteta u Srbiji i trajaće do nedelje 11. oktobra. Slavi se pravo dece da uživaju u detinjstvu i mladosti i ovo je također prilika da deca pokažu sve svoje talente, veštine i sposobnosti.